A i Dio mi je bio korektan lik. Iako sam nešto žalio, sjećam se, žalio mi se puno ja sam rekao, na ishod prvog meča. Ja sam vam rekao, nije problem, nisam ja neko ko će da beži od... Kao sad sam na foru uzeo taj pojas i sad ću da beži. Mislim, odmah sam prihvatio remaš da bi odradili i vidjeli da ne bude posle, da se ne baca na mrlja ni na organizaciju, ni na mene. Tako da. Je bilo korektno, da. No. Rekao si da je HTF napravio dobru, solidnu karijeru i stvarno jest. Ima tih nekih likova, ti si imao takvu karijeru da si se u ranim fazama tuko sa ljudima, mislim u ranim fazama, u nekim fazama karijere, tuko si se s ljudima za koje se u tom trenutku nije znalo da će biti stvarno top. Evo, je prvi je bio Jiži. O, to mi je bio prvi poraz od Prohaske, mi je bio prvi poraz u karijeri. To mi je baš teško palo, bio mi smak sveta. Ono, znaš, srušiti se sve, da, kao izgubio si borbu, a to mi je bio prvi poraz. On je i tad bio, ja sam imao tad 4 borbe, on je tad imao 10-1, 10-0, tako nešto, neki skor mu je bio. I ovaj, ja sam vidio da idem mečki na rupu tamo u Brno, ali sam prihvatio... A skidao sam kile, mislim, jeo tamo brzu hranu, ono, jeo pileće belu u Lepinji, mislim, nisam znao. I sad sam skidao, nije mi prijelo, skidao sam malo pametnije, ali pogotovo tad, ono, nisam imao pare, bilo čega, da bi uopšte bilo šta priuštio, ni ne razmišljao o tome. Tako da kad sam došao s njim tamo na borbu, vidjela se razlika, ali ja sam nekako ono, na hrabrost išao, razmahao se, pogodio sam ga, bio on je palo, nešto ušao u double leg, odbranio se, sjećam se da je tad baš radio dobro leteće kolena, dosta njih je baš letećim kolenom, što baš nezgodno ispogađao i nakutirao, tako da sam pazio na to, meni je isto pokušao, uhvatio sam u to leteće koleno, bacio ga dole, nisam ga zadržao, onda kad je ustao gore, nešto se razmahao, bio dosta duži od mene, tad mi je stand-up bio katastrofa, tako da me pogodio. Tad sam prvi put bio u knockdownu, nikad pre toga u životu. Ni na sparingu? Pa na sparingu jednom sam bio možda, ali na borbi nikad. Tako da, on me baš pogodio, tad sam bio u najvećem knockdownu u karijeri. I je završio borbu i to je to. I postojalo se posle sada. Pazi sad šta je napravio svoje čoveče. I ne samo to, sad se bori za titulu protiv Glavera. Mislim da ću dobiti Glavera. Ma da, to je pitanje samo bilo ko će prvi doći do Glavera, da li Rakić, da li on. Tako da, kogod prvi u ovom slučaju je on došao, tako da... Neću da otpisujem Glavera, on je stariji to, ali mislim da su dve klase bolje. I usponu, to je u napunu snage, tako da... Da, to je istina. Pazi, ma to je raznovrsnije, bolje, izdržiš. Znači, kada ga pogledam, ne znam gdje bi mu našao manu. Znači, prvo je ono, raznovrstan, što je najnezgodnije kod jednog borca. Visok je, žilav je, izdržljiv je, dobar je u svemu. Znači, možda malo lošije u rvanju, ali vjerojatno će to da dogradi, otišao je tamo. I pazi, ima brutalnu bradu. Možda najjaču bradu ima. I bradu, dobro, i kuter je, tako da stvarno... Mislim, šta je on napravio Ozdemir u Resu, stvarno imaš koliko je udaraca popio, pogotovo od Resa i ništa. Za mene su, znači, sad poluteška kategorija, da sad ne lazim u to, ali, znači, Prohaska, Rakić i sad Mankalev. Znači, to su tri lika koja su, mislim, najbolje, ne znam sad da li ti možda... Dobro si rekao, čak si ih po redu, da. Tako da, to je sad, ono, top 3. Ali, znaš šta me muči sa mečem? Ja ti dan Kalajem sam trebao da radim. E, pa to sam baš htio reći. Pazi, prvo da kažem za Prohasku. Znači, muči me jedino što sam Glavera toliko pocijenio i proti Blahovića. Ali on je rekao da sam nadopradio. Slušao sam njegov intervju poslije. On je rekao da sam, mislim, i u tim godinama shvatio gde je grešku i nadogradio se. U tim godinama je krenuo od nekog početka, promenio neke stvari i to ga je dovelo do... Mada sam čuo da je Jan bio tad nešto van sebe, da nije bio ošte u toj borbi, ali svakako mislim da se Glover, da je promenio neke stvari i da mu je to donelo tu pobedu.